Podaci govore da su se od septembra 2022. do kraja oktobra ove godine na deonici Zrenjanin-Melenci dogodile tri teške saobraćajne nezgode u kojima je pet lica izgubilo život, od kojih je jedno dete. U ovom naseljenom mestu na teritoriji Zrenjanina drugi put ove godine organizovana je tribina na temu bezbednosti saobraćaja, a ovoga puta akcenat je stavljen na značaj bezbednog prevoženja dece u vozilima. Pošto je velika frekvencija saobraćaja kroz naše selo, da imamo kontinuirane neke edukacije, kako se lošije vreme dolazi, naravno da deca uvek budu prevožena i uočili smo da kod pojedinih, da li zbog nedostatka finansija ili nekog odsustva svesti, deca se neadekvatno prevoze. U ovom mestu vrtićke grupe pohađa oko 150 dece, a osnovnu školu više od 500 đaka. Cilj tribine bio je podizanje svesti o značaju prevoženja dece na bezbedan način, kao i značaj poštovanja saobraćajnih propisa. Ja, na primer, kad se vozam automobilom, kad me voze roditelji, ja se vežem obavezno kad idemo neko duže putovanje ili, na primer, kad idemo do prodavnice, obavezno je uvek da se vežem. Pripadnici Odeljenja saobraćajne policije 2021. godine sankcionisali su ukupno 48, prošle godine 56, a ove godine 159 prekršaja koji se odnose na nepropisno prevoženje dece u vozilima. Podsećamo da je Zakonom o bezbednosti saobraćaja propisano da se na prednjem sedištu ne sme prevoziti dece mlađe od 12 godina, da dete niže od 135 cm se ne sme prevoziti ukoliko nije vezano, ukoliko nije odgovarajućom bezbednosnom sedištu pričvršćeno u skladu sa deklaracijom proizvođača vozila. Takođe, dete do 3 godine se može prevoziti na prednjem sedištu ukoliko je okrenuto suprotnom pravcu kretanja vozila i ukoliko su isključene jastuci bezbednosti. Policija apeluje na vozače da decu prevoze na propisan način, poštuju saobraćajne propise i sačuvaju sebe i druge učesnike u saobraćaju.